αγαπητοί ακροατές, ακολουθείτε δύο ειδήσεων στην σερβική γλώσσα με την Λιλιάνα Κούλιτς και την Γέλενα Τσβιατκοβιτς. Πώς το έχεις ο Τσίπας? Kom istekao rok važenja financijskog programa Evropskog stabilizacionog mehanizma, skraćeno IFSF, čime su ukinuta raspoloživa sredstva za Grčku od ukupno 12,7 milijardi evra i to tranša od 1,8 milijardi evra koja nije data, i 10,9 milijardi evra namenjenih dokapitalizaciji grčkih banaka. Načelnik IFSF-a Klaus Regling je izjavio: tužno je za Grčku što je program IFSF-a će ponovo danas održati telekonferenciju 12:30 po grčkom vremenu. Kako je izjavio njen predsjednik Gerun Dijsselbloem, grčka vlada će poslati novi predlog i dodala da bi jedan novi paket spašavanja njenih financija mogao biti propraćen oštrim uslovima.